Vidi, tole sam, ovo, pao sam, 3 sata ujutru, kablov sam nešto update-uje i kratak jedan klip čisto za TikTok, za Insta. Šta sam radio? Evo, malo više na YouTube-u, vidjet ćemo. Zadnja uporica u 4 tačke farbanje, dizajn. Eto, nešto ja što sam smislio, crno. Idemo malo sa fleškom, to. U 4 tačke. To je to, ljudi. Za sada dosta na YouTubeu tole tube, to jest tole tube, veliko TT, moj logo je isto TT, naravno da ste crno prepoznaćete. Četamo se tamo, gledamo se tamo, komentamo tamo, lajkamo, šeramo i tako dalje i na Insta i na TikTok. Bye.